Ljudi, znam da vozim bez ruku, ali ne mogu da vas pokažem. Ali ne mogu da vam pokažem. Ljudi, znam da vozim bez ruku, biciklo. Ali izgleda malo ko da vozim auto. Ovo izgleda ko da vozim auto. Jebite u šta planjac. Malo što se jede. Poslije ću vam pokažem kako kad se ne zove idem tu šta kako se koristi